Ili pitanja zašto moj muž je povezan toliko sa mojom svekrvom, zašto moj muž ne shvata da smo mi partneri i trebamo funkcionirati zajedno, zašto moj muž ne može da se odeli od svojoj mami, zato što smo mi balkanska tradicionalna porodica, koja vuče te posledice na taj neki najbrutalniji i najbeskrupulozniji način bi rekla, jer znate kako, mame ovde na Balkanu nisu svesni da uništavaju život svojih sinova. Isto tako i povezanost otac-ćerka ne mora da znači da samo mame, ali u najvećem broju je odnos majka-sin, gde majka smatra da ima pravo da svog punoletnog i zrelog sina opravlja u životu, da mu nalazi, partnerke, da mu nalazi posao, da mu se meša u bračni život, da smatra kako treba da se finansije raspredeljuju, koliko puta treba da ide na godišnjem odmoru. Dešava se da u nekim porodicama gde majka ostane sama, da to zloupotrebljava, pa kao ti si više posvećen svojoj porodici, ženi, deci, pa nećeš da dođeš kod mene da me vidiš, nećeš da mi, napraviš kurs, da mi platiš račune i tako dalje i tako dalje. To su sve neke problematike koje nisu nimalo normalne po meni i smatram da kad dođemo u određenih godina da svako treba imati tu svoju dozu samostalnosti, da bude izgrađen kao ličnost, da li muškarac ili žena, kako bi mogao rukovoditi prvo sa svojim sopstvenim životom, a nadalje i buduće sa svojim partnerskim odnosom i sa svojim bračnim životom. Onda